Evo ponovo smo zajedno, poštovani gledalci. Dobroveče vam želim. Nadam se da ste dobro, da ste zdravi, da sedite pred malim ekranima i željno očekujete da vidite ko je naš večerašnji gost. Kažu da odžačari donose sreću i obično se kao deca uhvatimo za dugme. Zašto, pravda vam kažem, ja ne znam i niko nije uspeo da mi objasni, ali nije to ni važno, nije potrebno sve znati da bi se moglo živjeti. Čak kažu da i volje manje znati. Naš večerašnji gost, pravi, običan čovek, čovek koga zna ceo Sombor i ceni i poštuje, Zlatko Vranješ, Zlatoslav Vranješ, ili tako, ali eto, svi ga zovemo Zlatko Vranješ. Od 84. godine zvanični direktor Odžačara do dana današnjeg, čovek koji svaki dan sve bolje i bolje izgleda. Naravno, ne podilazim vam, nego prosto kažem ono što vidim i naravno, drago mi je da ste takav optimista i direktor jedne firme koja, nažalost, danas baš ne može da se pohvali da negde ide usponom, ali to ne znači da ide padom, je li tako? Biti Odžačar, upravo smo rekli, kaže, donosi sreću. Očigledno da samo Odžačarima ne donosi sreću. Dobro nam došli. Kako ste? Dobro. Dobro. Bolje vas našao. Sport, sportski izgled, je li tako? Sport vas je održao. Sport me je održao. Vi puno znate o Somboru. Pa, i Sombor zna o vama. Pretpostavljam da znam. Sombor manje zna o vama nego vi o Somboru. Pa ja mislim da manje Sombor zna o meni. Vi ste tu rođeni? Ne, nisam rođen tu. Rođen sam u Slavonskoj Požegi. 38. 38. godine. A inače, moja majka je poreklom Somborka, odnosno, moj deda i pradeda su Somborci. Prezime moje majke je bilo Hrabovski. Hrabovski. A Hrabovski su ovde prisutni od 1811. godine. Stari Somborci. Stari Somborci. To je lepo. To je lepo. I kad ste se doselili ovamo? 45. godine smo se vratili u Sombor. Inače, 36. godine se moja majka udala za oca. On je bio vojno lice. I onda je otišao u Zrenjanin, pa onda u Slavonsku Požegu. Kako to već ide sa vojnim licima. Kako to ide sa vojnim licima. Kako služba nalaže. Jeste. Pa to su takva zanimanja. Vi ste osnovnu srednju školu završili? Završio sam osnovnu školu u Somboru, a završio sam zanat u Subotici u industrijskoj školi. Koji zanat? Mašin bravarski. I? Koje su ideje bile posle toga? Pa posle ideje bile ideje ili ići u inostranstvo ili studirati. I onda sam ipak odlučio da studiram, pa sam redovno završio prvi stepen i posle vanredno drugi stepen. Mašinstvo? Mašinstvo, da. Da li vam je to pomoglo u životu što ste takvu odluku doneli umjesto da odete u inostranstvo? Ja mislim da jeste. Ne želite? Ne želim da sam odšao u inostranstvo, verovatno se ne bi ni vratio i ako bi se vratio, ne bi nikog znao u Somboru, jer moji drugari koji su sa mnom radili, koji su otišli, ja ih više ne srećem, kod kuće su, nigde se ne pojavljuju, tako da za njih je Sombor praktično izbrisan. A dobro, to je bila njihova odluka, znate, opet može se i to razumeti, novac je ipak bitna stvar u životu. Bez njega se ne može, ali mislim da vi imate, pošto ste deda, četiri unučete, ali tako, mislim da ste vi jedan vrlo ispunjen čovek i srećan i zadovoljan. Tako bar zračite. I kad bi bilo više, ne bi bilo malo. Tačno, dece nikad dovoljno. U kom pravcu je vaš život išao kada ste, eto, negde se odlučili da ipak ostanete u Somboru? Pa, imao sam par puta pozive da idem van Sombora. Pre što sam se ženio, imao sam ideju da idem u kolubarske rudnike i imao sam radno mesto i garantovali mi stan za dve godine u Beogradu. Međutim, ipak je to, moja buduća supruga nije baš bila voljna, tako da sam ostao u Somboru i kasnije, kad sam imao neke ponude, ipak mi je Sombor bio bliži, sve sam poznavao. Možda i mentalitet koji biste tamo upoznali do duše i to je bila tad Jugoslavija, je li tako? Pa znate, to velik, velik basen Kolubara i to je moćno bilo. Pa jeste moćno, ali konačnu odluku sam doneo da nigdje Sombor ne ići. Kad mi se rodio stariji sin i posle jedno tri meseca sam krenuo u grad da rešim pitanje dečijeg dodatka.
Ja sam već u pola jedan imao rešenje o dečjem dodatku. Znači, ostajem u mom sobu. Ja to nijedno mesto nigde ne bi mogao tako brzo da uradim. Da. Pa dobro, ali ostali ste pre svega verni svojim izborima u životu. Da li se ikad zbog nečega je? Ne, nisam se nikad. Ne kajem se ničim. Uči sam imala prilike da vas posmatram u vašoj ulozi direktora. Doduše kratko. Ali za to kratko vreme videla sam jednog vrlo odlučnog čoveka koji vrlo kratko i jasno odgovara i zna šta hoće. Ceo život ste takvi. Pa ja mislim da jesam takav, da znam šta hoću. Jeste zato tu gde ste? Moguće, mada mi moji kod kuće zameraju što sam takav. Pa da, da, da. Obično vam niko neće oprostiti uspeh, je li tako? Pa nije, disciplina, smo se već... Znate, kad znate šta hoćete, onda je to jedno, a drugo, kad ste u dilemi, onda ne možete da vidite kraj. Ja otprilike pretpostavljam, možda i grešim. Nije to da ne grešim, ali kad nešto zacrtam, gledam da to... Ostanete dosledni tome. Bavili ste se sportom kao mladi, je li tako? Pa bavio sam se sportom. Neki dan mi unuk kaže, deda, pa ti si svime se bavio. Znači, uglavnom sam igrao rukomet, ali glavna sportska grana je bilo mačevanje. Baš juče gledam na televiziji, ne znam, u Pančevu, i jedan koji je mlađi od mene, ima već 58 godina, pa se mačuje, tako priča. Ja sam u svoje vreme govorio za mačevanje, ko se bavi mačevanjem, od 7 do 77 godina. To je vrlo viteško. Znači, imam još 2 godine. A to je vrlo viteški ovako. Pa jeste. I znate šta je interesantno kod tih, da ja kažem, manjih sportova? Svi koji se bavimo, to i svi se znamo i svi se družimo. To je jako. Tako da je to... Sport je inače timska stvar. Mada je ovo pojedinačno. Jeste pojedinačno, ali je to nekako... Ja i dan danas kad odem u Beograd srećem neke sa planše drugare i tako viđemo se i popričamo i... evociramo malo uspomene. Sve to malo digne adrenalin kad se uzme taj floret, je li tako? Jeste, da. Ima tu nečega. Pa, dvoboj neki, je li tako? Ja se šalim, imam u mojoj kancelariji, videli ste, i mač i sablju. Rekao to kad dođe neko neposlušan da mogu da upotrebim. Na svu sreću, na mene to niste upotrebili. Doduše, bila sam kratko, je li tako? Jasno. Kažite mi, vi ste stari član komunističke partije, ili tako? One prve, prave. One prve, prave, jeste. Kako je vaše viđenje onih vremena? Pa da vam kažem, da li je sekretar komiteta bio školovan ili neškolovan, on se držao jednoga i svi su vodili računa da se drže te politike. Znači, neko je zacrtao. Tako da mi, čitam sada ja šta se dešavalo, ali... To je čak i normalno ako ne možeš sve da uvedeš u neki red. Tek za koje godine ćemo mi znati, i sad već znamo kako je bilo onda, znači nismo imali mnogo, ali smo lepo živjeli. I voleli se. I voleli se. I poštovali, bilo je puno entuzijazma. Jeste, bilo je puno entuzijazma i sve. Ja kažem, za ove mlade koje sad ne rade, dobro bi bilo organizovati da idu na autoput, da se malo zbliže, da se malo druže. Pruga Šamac Sarajevo, je li tako? Ne, ja sam bio kod Vranja, kod Vranja sam bio i još ne do mesta. U principu nema odmora dok traje obnova, je li tako? Nema odmora dok traje obnova. Jeste, to je stara parola bila u ono vreme i mislim da je to bilo dobro. Ja to i sad kažem, ja sad obično koristim, idemo u nove radne pobede, idemo dalje. Da, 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 da. To su parole koje su ipak vanvremenske, ne? Pa jeste. One znače puno i ako se ispravno koriste. Pa ja mislim da. Da. Zapravo biti pravi komunista je velika stvar. Kažu da je Hrist bio najveći komunista, zapravo on je zapravo istinski se zalagao za komunu, je li tako? I za ravnopravnost. Jeste, samo problem je, sad kad čitamo šta se dešavalo, da su neki to malo i zloupotrebljavali i sve, ali... Blago ste ovo rekli da su malo. Pa dobro, velike ideje su vrlo često izvitoperene, ali znate kako, za to treba više ljudi.
i više interesa, je li tako? Znači, stvorila se kritična masa interesa koja će da izvit oper ideju. To je tačno, ali i sad stvari koje se rješavaju, mislimo da su to neke normalne stvari, a i to sve se namješta. Veoma, da. Sad se događa ono što je normalno zbog nenormalnih stvari, je li tako? Jeste, tačno. Kako vam se čini ovo sve pred izbore sada? Da vam pravo kažem, i ne slušam to. Nemate snage? Nemam snage, već nemam volje. Pošto ne vidim ni razloga izborima i ne znam da li neko može nešto bolje da uradi. U ovim uslovima? U ovim uslovima. Ove godine u Somboru se slavi 205 godina odžačarstva. Da se mi ipak vratimo našoj osnovnoj temi, onoj sreći. Kad se sretne odžačar, zato ja sam srećna što nam je jedan najveći odžačar u Somboru došao. A sama Srbija slavi 165 godina. Jeste. Da li iko zna da Sombor slavi 205 godina? Pa ja mislim da još ne zna znače. Ima tu jedna stvar, zašto se kaže da odžačar donosi sreću ili dimnjačar? Eto, objasnite mi, ja stvarno ne znam. Tamo negdje u srednjem veku jedna grofica je spremala prijem i kad su zapalili u kamin vatru, počelo da se dimi. I onda su hitno otišli po odžačara i onda je, kad je on to očistio dimlje, kad je sredio, onda je rekla, ah, moja sreća. I od tog vremena se vodi da odžačari donose sreću. Neverovatno, mislim, to je stvarno. Nisam ovo znala. Međutim, jedan tu problem. Mogu oni svima doneti sreću, samo sebi ne mogu izgledati sreću. Očigledno, očigledno. Da li ste juče jedan jako dobar primjer da sva šteta koja se dogodi, nažalost, požarima, je li tako? Da. Koji su velika, velika i loša stvar. Jednako kao poplave, jednako kao zemljotresi. Znači, ne možemo uporediti te katastrofe. To su ipak neke katastrofe. Kada bi se sav taj novac skupio, to bi bila plata za 20 ljudi. Ne, znači, 200 dimičara bi moglo... 200 dimičara bi moglo da prima platu... Da, od toga koliko se od godišnje u Srbiji štete od zapalenja dimnjaka. Da li su ljudi uopšte svesni toga? Pa ljudi nisu svesni toga i, recimo, imamo sad kako dimičarstvo u Somboru ne funkcioniše već 20 godina. Opština, kad su zakoni Srbije, Vojvodine ukinuti, u to vreme, 90. godina, Vojvodina imala jedan zakon o dimičarstvu. Srbije nije imala. Taj naš zakon o dimičarstvu su Slovenci malo podesili i oni su ga usvojili. Hrvati nisu, oni su ga usvojili kao zakon o komunalnim delatnostima. Pre dve godine Srbija je donela novi zakon o komunalnim delatnostima gde je predvidela i dimičarske usluge. Znači, pod rednim brojem 13. Pa dobro, ovako vrlo obećavajuće. Da, obećavajuće. Međutim, naročito 13. Da li, kako se zove, to su opštine dužne bile da izvrše pripremu, da donesu odluke. Oni koji ne rade to, je li tako? Jeste. I oni koji ne rade. Znači, mi sad praktično imamo dimničku službu u Beogradu, u Novom Sadu, Subotici. Sve ostali dimničari su pri komunalnim preduzećima. Sombor, što baš ne obećava? Ne obećava. Ja sam rekao svoje vremeno, znači, Sombor, ako bi donio odluku, mogu bi zaposliti 30 dimičara da bi mogao da obavlja poslove onake kako bi trebalo. Prevencije pre svega. Prevencije pre svega. Mi sad imamo slučajeve da ljudi dolaze kad više ne mogu da upotrebljavaju dimnjak. I to su dosta komplikovani poslovi, posebno u stambenim zgradama. Dosta treba rada i to je iziđe dosta skupo. Druga stvar, cena naše dimnjačke usluge je za ove prilike malo velika, zato što je koriste samo pojedinačno ljudi. Jasno, jasno. Čim je kada nešto bi dimnjačar išao redom od kuće do kuće, onda bi to bilo znatno, cena bi bila jeftinija. Čim se nešto podeli na više. Jasno. Imamo probleme, recimo, sa selima. Zove nas stranka u selo, ja do sela kad odem moram potrebiti vozilo. To je najmanje 3000 dinara.
i čišćenje dimnjaka, on to nema da plati. Jasno. E sad, imamo mogućnosti kad radimo neke ambulante ili škole ili tako. Pa da paralelno. Pa onda paralelno odemo i uradimo to, ali ko ne može da čeka, to je za njega problem. A vrlo često ne mogu da čekaju. A vrlo često ljudi ne mogu da čekaju. Ljudi bi možda i mogli, ali situacija... E onda se oni snalaze, dođu oni sami kolima podimničara, pa ga vrate. I oni nisu svesni da i to njih košta. Ali čini mi se da u Somboru ima i nekih dimničara, možda grešim, možda loše vidim, ispravite me, koji to rade na divlje. Pa imamo naši bivši radnici, dvoje, troje, koji rade na divlje, a oni imaju jednu vrlo interesantnu naplatu. Znači, kad uđu kod vas u kuću, onda vide koliko će vam platiti. Pa nekom rade za 500 dinara, nekom za 3000. A ošacuju čoveka. Ošacuju čoveka, gde vidi kako stoji i onda... Pa ovo je inače vreme šacometrije, tako da... Pa izglede tako. Svi imaju alibi, svi imaju određene aršine za šacometriju. Pa izglede tako. Da. Ne samo u vašoj oblasti, očigledno da je to... Naravno, to nas ne pravda, ali prosto to je tako. Konstatovali smo jednu činjenicu, je li tako? To da. Da. Da ne krenemo od nekih drugih struka, ali dobro. To je zakonodavac tu da reši. Jeste. Onda imate, recimo, problema da se kotlovi trebaju čistiti. E sada... Jednogodišnje. Ne, jednogodišnje treba, zavisi od vrste goriva. I sad, recimo, to mi jedan direktor škole kaže, mene niko ne pita koliko ja goriva potrošim. Ali me pita koliko pravim ovih troškova. A ja kažem, kad čistiš na vreme, potrošit ćeš bar 30% manje goriva. Kao što mi niko ne pita, niko mi to... To je kao sa bojlerom, je li tako? Tačno, kao sa bojlerom. Kad ga redovno očistiš, manje će struje. Manje će struje trošiti. I kad ga držiš stalno uključenim. Da, to je navika, to je društvena navika, čini mi se, u našem narodu, da jednostavno ne razmišljamo o štednji na pravi način. Ne čini vam se? Pa i ja mislim da ne razmišljamo. Smo kao narod malo rasipni. Mada mislimo da razmišljamo, ali ne razmišljamo o štednji. Bar pričamo o tome. Pričamo o tome, da. Ali mnogo se priča. Naime, čini mi se da neadekvatni ljudi se bave neadekvatnim problemom. Odnosno, ljudi koji ne znaju vaš problem određuju vam aršine. Pa, nažalost, to je tako. Da. Ne samo u vašoj oblasti. Vidite, ima tu jedna interesanta stvar. Neko ko ima problem sa dimnjakom i kad vidi kakav je to problem, on je spreman da pomogne. Međutim, onda ne odlučuje ništa i... Da, i to stane na tome. To stoje na tome i... Rešio sam problem ove godine i sad čekam sledeću godinu i... Jel smatrate da je ipak ove godine negde malo krenulo prema nečem boljem? Kakav je vaš osjećaj, jeste već dugo direktor? Da vam kažem, ja kao direktor Odžečara i što se tiče našeg posla, ne mislim da je krenulo bolje. Mi praktično od novembar meseca ne radimo skoro ništa. Evo, sad smo krenuli... A to je vaša sezona? To je naša sezona kad bi trebalo. Znači, očistimo 1 do 2 dimnjaka dnevno. Sombor... To je alarmantno, ne? Jeste. Sombor kao opština imao je, kad smo imali redovno čišćenje dimnjaka, 35.000 dimnjaka. Sad, verovatno, ima oko 40.000. Znači, neki ljudi sami čiste, neki ne čiste. I onda kad dođe do problema, nazovu i onda tako. Kažete ono sredstva, hemijska, garvan i ostale stvari, kako to uopšte utiče na dimnjake? Da li je to neka prevencija? Da li to treba koristiti? Pa vidite šta je problem. Ima jedan problem koji ljudi ne znaju. Dimnjak gde nije pravilno izgrađen, posle čišćenja, ako ne vodiš računa, može da dođe do samozapalenja. I to je opasno. Sama ta čađ je smolasta. Smolasta i sve to. E sad, problem sledeći da oni koji, kad me zovu, kažu imamo šidel dimnjak. Onda ja moram da ispravim, nemate šidel dimnjak, imate troslojni dimnjak. Zvanično je to naziv troslojni. On se nekad prodavao kao šidel, međutim, on ne može da izdrži temperaturu sagorevanja čađi i smole koje ima. A to je?
Otprilike to je temperatura sagorevanja negde oko 1600 do 1700 stepeni. A on može da izdrži samo do 1300 stepeni. I svi ti dimnjaci koji nisu redovno očišćeni, koji se zapali, oni su neupotrebljivi više. Dupla šteta? Dupla šteta. E sad, neki ih koriste još uvek koji su odvojeno van objekta, ali kad su objekte, onda više ne mogu da se koristi. Znači, em sa izgraditi nov, da, em postoji mogućnost da se kuća zapali. Jeste. Inače, moje iskustvo govori da oni stari dimnjaci koji su nekad rađeni još pre Drugog svetskog rata, da su oni najkvalitetniji, koji su rađeni od cigle. Mi smo imali jednu eru tamo negdje od 60. do 80. godina da smo koristili dimnjake od betona, koji su isto tako... To je bilo ovako pomodno malo, ne? Pa to je da, to su bili neki takozvani šen dimljaci i tako, koji su isto ne mogu da izdrže temperaturu samozapalenja. Može li i jedan dimnjak to da zadrži? Pa može ovi od cigle koji su redovne, pune cigle, one takozvane švapske cigle, oni mogu... Temeljno urađeni. Temeljno urađeni mogu. Neverovatno. Međutim, vi imate sad jedan, recimo, problem. Mi smo nekada održavali u Somboru 315 kotlova u toku grejne sezone. Sad održavamo negde 50. Znači, jedan deo je prestao da se upotrebljava kotlova, drugi deo su prešli na gas, koji je poseban problem, još nije, ali će biti. I sad je problem, ljudi još ne znaju za taj problem kad je u pitanju gas. Pa eto, imate ovu priliku da im kažete, pa, neko će čuti. Pa imam ja, nisam vam doneo negde oko 150 snimaka gde su loše izgrađeni odvod dimnih plinova od gasnih kotlova, gde ljudi idu i truju se. Problem možda što se ne držimo zakona i propisa. Da, kad su poslovično. Kad su u pitanju, tu su krivi i projektanti i Sombor gas. Sad se ljuti što to kažem, mada su ljuti već na mene, pa ne mogu biti više ljuči. Dobro, dobro. Ajde da zajedno budemo ljuti. Zato što sam im pokazao, recimo nekim mestima gde ljudi prolaze da se truju. Ja to, kad neko, recimo imate primjer apoteka Lav na Selenči, ona direktno izbacuje dimne gasove gde ljudi prolaze. A ljudi to ne znaju. A ljudi to ne znaju. Čak i kod nekog ja vidim... Naravno, nije kriva apoteka Lav. Nije kriva apoteka Lav. Čak ja kad negde vidim i kažem ljudima, pa oni šta, preko, morate to tako uraditi da vam ne smeta. Da, ali ste vi u manjini i to je tako. I to tako ostaje. To tako ostaje. Možda će jednog dana to doći kako treba, ali to je činjenica. Da li da su vaše ljudi više na terenu, što sad ne može, je li tako, zato što nema potrebe za tim? Verovatno da bi ljudi više bili informisani i više ljudi bi na više mesta. Pa vidite, po pravilima struke naše i kad se donese odluka, mi ćemo biti u obavezi da kažemo da to ne može tako. Onda će se pojaviti drugi problem, jer će biti puno takvi kojima ćemo zabraniti da se to koristi. A oni će naći način da to ipak rade. Mimo pravila. Mimo pravila tu mi ne možemo ništa. Kao što se krade struja, kao što se neke druge stvari rade. Jasno. Prosto takvu naviku imamo da mimo zakona radimo neke stvari. Da li očičarski zanat ima neki poseban kodeks? Vi imate beneficirani staž? Pa ima beneficirani staž. Ima, mislim, kakav je bio pre 205 godina. To se dosta izmenilo. Znači, recimo da imam primer u Nemačkoj. Kada ates da dimičarska škola za kotao, onda on se bolje prodaje. Jer oni u dimičarskoj školi vrše ispitivanje tih kotlova. Da, to je neka licenca. To je kao neka, ali nije obavezna i nije zakonom predviđena, ali oni svi vole da dobiju od dimičarskog udruženja da je to... Da, to je nepisano pravilo. Nepisano pravilo. Tako da dimičar mora da zna kako izgleda kotao, kako treba se očisti. Druga stvar,
problem je i kod standarda dimnjaka. Mi sad usvajamo evropske standarde, koje čak i ispravljamo. Jer vidi, možda je tu, u tim komisijama su projektanti, proizvođači i sve, i oni verovatno ne vide kako je dimnjak kad je upotrebi, koje su problemi kod upotrebe dimnjaka. Da, to vidi samo onaj koji je u praksi. To vidi onaj koji je u praksi. I mogu vam reći da baš dimničari kad na zapadu, u Austriji, Nemačkoj, imaju nevjerojatno velik autoritet. Kad oni kažu nešto nije dobro, to svi slušaju. Jer su ljudi svesni štete i posledice. Pa dobro, ekološka svest na zapadu je jako razvijena. Mi tek radimo na tome, gotovo da je ovo manje od pionirskih poduhvata, složit ćete se sa mnom. Pa jeste. Da vam kažem, mi smo sad osnovali to udruženje dimničara Srbije, pokušavamo, recimo, jedna interesantna stvar. Mi nemamo zakon da objekat mora imati dimnjak. Znači, postojala neka odluka Beogradska i Novom Sadu i vi možete sve objekte raditi sad bez dimnjaka. I onda se može desiti ponovo ono što je bilo 1999. godine, da toplana ne radi, da ljudi moraju kroz prozor da stavljaju sulundare, da improvizuju. Što je takođe velika mogućnost zapaljenja. Jeste. Uopšte kad se nešto nestručno radi. Tako da... Hoće li biti neka proslava za 205 godina? Pa ne, nešto ćemo pokušati da napravimo. Koliko para, toliko muzike. Da, neki seminar ćemo pokušati da napravimo, da malo da radimo. Sarađujete sa vašim kolegama iz Subotice? Pa ja sarađujem, pošto, nažalost, ja sam najstariji u dimničarstvu. Na sreću. Tako da, praktično, svi kolege koji se bave stručno tim uče sad od mene neke stvari. Ja dosta sarađujem sa dimničarima iz Hrvatske, gde od njih, pošto su oni korak ispred nas, međutim i oni su tako isto koji mi prave gluposti. Kakva je kvalifikacija potrebna za dimničar? Pa potrebno je kvalifikovan dimnjak. Sad je već u ideji da jedna škola u Beogradu otvori smer za dimničare, slali smo i programe, sve to. Međutim, problem je praktična nastava. I oni ne znaju kako to da izvedu i praktično mi možemo, obećali smo kolegama iz Novog Sada, firma Stan je dobila da se bavi dimničarskim uslugama i oni obučavaju sa dimničare. Pa to znači da ima nade za dimničara. Mi smo rekli da mogu da i pošalju u Sombor da ih mi obučimo koliko znamo. Međutim, ono što se radi u inostranstvu, što mi ne radimo, svi postojeći dimničari, znači kojih ima, bi morali da idu na seminare da uđu u nove tehnologije i novo sve. Pa uvek je tako. Znate, ko prestane da uči, taj nema sa čime dobrim da se nada u budućnosti. Tako da... Svakoj struci je to tako. Struka dimničara nije ono što su nekada moji ti bivši radnici mislili samo očistim odžak i gotovo je. Već on mora i da zna neke stvari. A problem je, to sam vidio u Beogradu kod dimničara, da ne znaju kako treba da izgleda ispravan dimnjak. On dođe, očisti, uradio je posao, a nije spreman da kaže, e sad ovo vam nije dobro, ovo treba uraditi, ovo treba uraditi. Interesantno, kroz ovaj razgovor sam zaista mnogo saznala onom o čemu sam mislila da znam. A to je nešto, pored čega svaki dan prolazimo, je li tako, naše kuće, naše dimnjaci, naši dimničari, naša sreća, kažu, uhvatimo se za dugme i ne znamo zašto to radimo. Kad sam došao u dimničar, onda prvu stvar koju sam naučio od dimničara, kaže direktore, koji se dimnjak koristi tamo? I onda ja pogledam, znači tamo gde nema snega, taj se koristi. Tamo gde ima snega, taj se ne koristi. I to su stari dimničari znali da kad idu u sela, da odmah vide s polja ko koristi. Onda kaže... Izoštra se čula, jel? Da, onda kaže, mi imamo jedan dimnjak. Ne, kaže, imate vi dva dimnjaka. Pa nemam jedan, pa kaže, evo, vidi se da imate dva koje koristite.
Osim što ste u Odžačaru direktor, osim što ste sportista, osim što ste čovek pun optimizma, vi ste deda četiri unučete, je li tako? Jeste. I to ponosan deda. Jeste, ponosan deda. Koliko je muškića, koliko je devojčica? Imamo unuku, ona je najstarija, ima 11 godina, ona je i glumica i peva u horu Šareni vokali. Onda njen brat je 10 godina ta igra košarku. Onda od drugog starijeg sina je pola godine mlađi, on igra fudbal. I najmlađi koji je sad ovako najslađi, 5,5 godina, naš Nikita, koji će biti najopasniji od svih. Pa da. On da. Ide na prvi čas engleskog jezika i kaže, dede, naučio se engleski. Hello. Hello. Naučio je engleski. Pa dobro, engleski sirače, možda 100 reči govoriti. Da, da, on jednu reč naučio i kaže. On je samo uveren, jel tako? Ja, samo on zna, naučio sam. On je na dedu. On je najviše na dedu. Onda on tako... Pitan ga nešto, čekaj da razmislim. Da li ćete ikada otići u penziju? Pa, možete se desiti. Može se desiti. Može se desiti. Ali onda se nećete tako osjećati. Ne, ja se obično šalim. Mojim drugarima pitaju, kad me pitaju za penziju, ja kažem, rekli su mi u SIS-u da mi treba 65 godina radnog staža. A ja imam svega 54. Da, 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 svega. Sad 55 reku, trebam još 10 godina da radim. Pa ja mislim da ćete vi ceo život raditi. Ne, šalim se, ja sam od 96. u penziji, ali radim. Moram biti prijavljen zbog potpisa i tako. Jasno, jasno. Pa na kraju krajeva to vas je održava. Pa mogu reći da, uvek nešto moram da radim. Logično. Dotle vredimo dok radimo. Jasno. Gospodine Vranješ, naši razgovori nikad kraje, je li tako? Jasno. To su ovako razgovori bez granica i naše teme, je li tako? Jer vi ste zaista čovek koji je poznat Somboru i kome je Sombor poznat. Ja se nadam da su naši gledalci, gledalci emisije Obični ljudi, zadovoljni što smo Zlatka Vranješa pozvali kao jednog sasvim običnog, vrlo neobičnog čoveka, da nam gostuje u večerašnjoj emisiji. Ja se nadam da i vama je bilo prijatno. Jeste, bilo je prijatno. Mogu da kažem, ja sam, kad sam došao u Odžičar, rekao svima, znači, možete pitati za savete, dajemo savete besplatno. Dajemo savete besplatno. Pa dobro, evo, mi pozivamo ljude koji su obični u ovaj naš grad. Potpuno besplatno, ali tako zašto? Jasno. Zato što obični ljudi kroje na neki način puteve u ovom gradu i čine ovaj grad podnošljivim. Zapravo čine ovaj grad lepim. Ono što je podnošljivo nije život. Prema tome, živite život, volite se, budite zdravi. I naravno do nekog sljedećeg priloga našem gostu. Hvala. A mi se vidimo sljedećeg utorka u emisiji Obični ljudi. Laku noć i prijatno.